I evo je naša lepotica, prava misica, Anjica naša, svaka ti čast, izgledaš prelepo, bila si sjajna na reviji. Reci mi, kako si zadovoljna novom misicom i kako ti se čini Aleksandra? Pa i ovo kažem, možda će zvučati kao kliše, ali zaista od prvog momenta, ja sam bila žiri na finalnom castingu, Aleksandru sam zapazila i negde ona bila moj favorit, ali nisam poznavala. Kasnije, kada sam ju upoznala, ona je prošla u finale, naravno kada sam ju upoznala na pripremama, pokazala mi je zašto je ona moj favorit, toliko mi se dopada i Srbija je ove godine toliko spremna za izbor za Miss Sveta i verujem u najbolje. Jeste. Ponosna sam mnogo na nju. Koliko ti je cela ova priča i ova titula donela dobrog, a koliko lošeg u svemu, u celoj ovoj priči? Pa mislim, lošeg definitivno nije donela. Nije bilo. Odnosno, možda ljubomore neke nešto, je li bilo neke situacija? Da, jeste, ali smatram da to nije loše jer sam ja mnogo naučila iz toga. Možda takođe, ajde da kažem loše kao manjak vremena, ali sam toliko napredovala, imala sam prilike da se oprobam u mnogim stvarima. Ostvarila mi se životna želja kada sam dobila ulogu u seriji Zakopane tajne na televiziji Pink. Radila sam kao PR, uskoro ćete me videti verovatno u jutarnjem programu televizije, naše nacionalne televizije. Bravo, sa nacionalnom super frekvencijom, tako da nastavljam u tom smeru sve. Bravo, svaka ti čast. A da li ti je donalo puno i odvarača, moramo te pitamo? Pa boga mi, u početku su se uplašili od titule, a kasnije ih je svakako bilo. Moram jednu stvar da kažem, jer smo se negde i ovim povodom okupili večeras, a u pitanju je Mirko Pučijašević, Miroslav Pučijašević, moj supervizor koji punih 5 godina negde i pre nego što sam bila Miss Srbije radio sa mnom i toliko smo imali lepih momenata, toliko smo se lepo družili. Evo, večeras mu je rođendan i njegov i rođendan njegovog brenda, ovo je njegova haljina i moram da kažem da sam jako ponosna na njega i želim mu srećan rođendan i da mu svaka godina bude sve uspešnija. Bravo. Kad kažeš bilo je udvarača, je li to najviše fudbalera? Ne. Ne. A sportista da. A sportista da, jel da? Koji su bili onako, da kažemo, najuporniji i maštoviti kada je u pitanju udvaranje? E, to vam neću otkriti. A dobro, reci, vaterpolisti, košarkaši. Košarkaši, 100%. Košarkaši. Košarkaši? Da. Ti si tako visoka i to verovatno im više odgovaraš. I da. To. Dobro, Bogdan Bogdanović nije loš frajer. Pa lep je momak. Znači, Bog je onako, može da prođe, imao bi prođu. Pa kod mene ne. Kod tebe ne? Kod mene ne, ali lep momak, važno pa se. Pa ti onda pucaš na visoko. Da. Jel da? Još ne, više. Meni je generalno nešto što ja gledam kod momka, sad ovako najuzbiljnije, jeste ta neka disciplina i jako mi je važno da osoba vredna. I da ima svoje ambicije i da želi da ih i ostvari. Tebi onda neki uniformisani baja iz vojske, više prija, čini disciplina. Pa inače imala sam plan, ja sam trebala da budem u vojsci, to mi je bio prvobitni plan. Kasnije me put odneo na neku potpuno drugačiju stranu i evo pred kamerama, ali to mi je bio prvobitni plan. Svaka čast. A da li su financije uopšte bitne kada je ljubav u pitanju? Ja smatram da ne, meni ne, kako kome, ali meni lično nisu jer gledam neke druge stvari. Ne mogu da kažem da novac generalno nije važan jer jeste važan, ali kada u pitanju ljubav to se ne gleda. Bravo, super, želimo ti puno sreće, uživaj. Hvala. I eto, gledamo te na nacionalnoj televiziji. Hvala, uskoro. Ljubim vas. Bravo.